Proveli smo dan sa Leom Stanković i Caletom u azilu za pse. 250 duša koja toliko traže ljubav. Svaki pas ima neku svoju priču. Kakvi su uslovi? Ovo nije raj, ovi kučići traže dom. Da li su poznati lažni ljubitelji životinja? One ne vole kad im neko dođe sa životinjom u kuću, prvo to. Da li su fitness bliznakinje pogrešile? Kako mi je lepo isprozivala, sve je istina što je rekla ili... Emisija Život bez filtera u nedelju u 12.15 na Blic televiziji.